Odluka Međunarodnog suda pravde u Strazburu, kojom je Srbija obavezana da reši pitanje isplate ratnih dnevnica, otvorila je sukobe na relaciji rezervista u pogledu toga ko je nadležan da sa državom sedne i pregovara. Niko nije Bogom dan da bude nečiji zastupnik. Ako taj neko misli da je predsjednik boraca, evo ja njemu javno kažem, dođi ispred Skupštine, borci i onako svakog dana u sve većem broju dođu ispred šatora. To i vi iz televizije, onaj dan ste vidjeli da pored njema nema nikog, a da ovde na stotine ljudi svakog dana dođu. Neka dođe i neka ga izaberu i neka on pregovara. Ja nemam problem taj sujeta. Znači, ako je čovek smatra da on predstavlja borce, ali ja znam i tvrdim da je on čovek koga je prethodna vlada izabrala, a ne borci Leskovca. Tako da tvrdim da ljude i borce traže samo da zastupaju ljudi iz šatora sa mnom na čelu. Ono u čemu su rezervisti Leskovca saglasni jeste sigurnost u to da će država novac isplatiti. Oni iz šatora tvrde da će imati razumevanja za situaciju u državi i da će pokušati da pronađu kompromis sa čelnicima vlade, jer se samo rezervistima s juga duguje oko 2 miliona eura. A ja sam siguran da ćemo istrajati i da će država na kraju isplatiti sve borce 3. armijske oblasti. I tražim od vlade da u najskorijem periodu završi razgovore sa borcima pred čitavom javnošću Srbije, da se zna otprilike rok. Znamo mi zemlja u kakvoj situaciji se nalazi, ali smo isto sigurni da je ovaj pritisak Evrope je neki pozitivan signal za isplatu ratnih dnevnica rezervistima, ne samo rezervistima, već i radnicima koji su otišli iz svojih fabrika i zbog tih loših privatizacija. Siguran sam, verujem ovoj vladi, verujem premijeru, verujem i Aleksandru Vučiću, posebno njemu, ali isto tako kažem, taj premijer sadašnji je obećao borcima da se ovaj šator ne skloni dok se ono što su dobili drugi, da se isto ne odradi za jug Srbije. Mnogi u Srbiji bi hteli milione. Treba da ih bude sramota. Moja deca, moji unuci, paraunuci, svima nama, živeći u ovoj Srbiji, moramo da budemo ljudi. Moramo da sa državom napravimo jedan pravi dogovor, da nam daju onoliko koliko su dali pre par godina, neka bude po 2-3 hiljade, koliko ima dana, da to bude isto i da ovu Srbiju napokon stavimo na zdrave noge i da krenemo da radimo, a ne da krademo sopstvenu zemlju. Rezervisti iz šatora tvrde da su prethodne vlade udruženja boraca širom Srbije finansirale sa oko 70 miliona dinara godišnje. U prošloj godini je gospodin Saša Dujović sa ljudima poput Dušana Nikolića, Ročka koji se pominje sad u Nišu, i sa državnim sekretarom Negovanom Stevanovićem, koji je nama rekao da će ovo biti rešeno i dao nam brojeve telefona kada smo otišli u vladu. Posle toga, taj čovek nikada više nije postojao taj broj telefona, niti smo mogli da ga dobijemo. Ali znamo, ja sam to doslovce i njemu rekao, ne mogu da razumem da 69 udruženja ili 71, ne držite me tačno za reč, postoje, a da od tih udruženja da u prošloj godini dobiju 69 miliona. Ako u Srbiji postoje ljudi koji nisu isplaćeni, šta oni rade? Nijedan dinar u Leskovcu, tvrdim, nijedan borac 100 dinara nije dobio za lekove od Dušana Nikolića, sem za njegove odlaske, za njegove ekskurzije. Rezervisti su i prošle godine od Skupštine grada tražili formiranje komisije koja će ispitati koliko novca su leskovačka udruženja dobila, podseća Mitić. Na Kosovu i Metohiji 1999. godine 54 Leskovčana izgubilo je život.